Kao klinac gledao sam na bulevaru maratonce kako trče beogradski maraton i od ovog sam želeo to i ja da uradim. Čuo sam da se Ćaletov prijatelj priprema za polumaraton. Čovek od 50 godina redovno trči, a ja u tom trenutku imam 22 godine i igram možda jedan basket nedeljno. Hteo sam da dokažem sebi kako mogu da istrčim taj 21 km. Počela sam kao devojčica sa 8 godina, gledajući ljude kako trče blizu terena gde smo se igrali. 23 godine posle, trčanje volim još više. Kao što svako jutro ustajem iz kreveta, perem zube, jedem, idem na posao i vidim se sa najbližima, tako i trčim. To je hrana koja mi je potrebna da bih dobro funkcionisala. Želeo sam neki kardio, a trčanje je tu najlakše. Obuješ patike i izletiš iz kuće. Trčanje te motiviše da još više istražuješ. Počeš sa 5 km, 10, polumaraton, pa maraton. Otkrio sam šta sve mogu. Stekao mentalnu snagu koja mi je potrebna za svakodnevni život. Stekao prijatelje koji su mi otkrili neki novi svet. Trčanje mi je dalo neku strukturu u životu, naučilo me da je život proces, naučilo me da se nosi sa greškama koje pravim i jednostavno me naučilo da idem napred. Upoznao sam sebe i ono najvažnije, na trčanju sam upoznao ženu svog života sa kojom imam porodicu. Zahvaljujući trčanju posetila sam mnoge zemlje, upoznala sam zanimljive ljude, različite kulture i običaje. Uvek mi popravi raspoloženje. Vreme kada trčim je samo moje vreme. Tada nisam pod pritiskom telefona, računara ili gužve u saobraćaju. Mogu slobodno da razmišljam u trenutku u kom se nalazim, da pročistim glavu i iscedim negativnu energiju. Trčanje je igra. Ono me čini srećnom, zdravom i svojom.